Bački Sretenjski festival upravo počinje. Pod pokroviteljstvom opštine i časopisa Vitez, osnovci svih aranđelovačkih škola danas će dobiti nagrade za svoje radove. Najuspešnijima radovi će biti objavljeni u časopisu Viteza i imaće i šansu da se plasiraju u maju na Vitezovo proleće. Mi o tome razgovaramo sa Majom Antić ispred škole glume Art i organizacije Sretenjskog dečijeg festivala. Ja želim prvenstveno da se zahvalim vama, vašoj televiziji koja je bila pokrovitelj ove jako velike manifestacije. Drugi Sretenjski festival počinje za par minuta, deca nam još uvek dolaze, gužva je ispred jako velika. Sva deca koje danas budu sa nama ovde dobit će diplome, njihovi radovi će biti objavljeni u časopisu Vitez i u maju idu u Sava centar u Beograd na Vitezovo proleće. Isto tako bih iskoristila priliku da se zahvalim opštini Aranđelovac, predsjedniku opštine Bojanu Radoviću, direktoru i zaposlenima sportskog centra Šumadije, časopisu Vitez, Fortuna centru i naravno štamparin Đurđevdan koja je obezbedila diplome za sve učesnike. Ko si ti Ljubko, moja luče? Ja sam si rođa Pepeljuga, dobro stari luče. Pepeljuga, fino, sad će te pojedem iz Vacuga. Ne, mojte luče, ja sam Žila, vi treba da pojedete crvenka. Jer je debela i krivoga. Crvenka? Neću da jedem crvenu kapu. Hoću tvoju šapu. Nemoj ti vule, moj šapu je crvenka gar. Pojedite crvenka, soči neko na. Aaa, crvenka, to je prava stvar. Izvinjam se, gdje crvenka podabraju gar. Evo i. Odlazim velju kod crvenka, pa neću još dugo. Majo, koji je to broj dece koji će danas biti nagrađen? Pa mi očekujemo preko 1000 dece, zaista. Njih je 1500 dece je predalo svoje radove, konkretno 1450. Danas ih, nažalost, neće biti svi ovde, raspust je još uvek, vlada epidemija gripa, ali bit će bar 1000 njih. Inače, 450 dece iz naše opštine ide na Vitezovo proleće u Beograd. Teme i na likovnom i na literarnom konkursu su bile slobodne. Šta su to najčešće naši osnovci birali? Oni su najčešće crtali sunce, plažu, neke pozitivne vedrije teme koje bih ja sama izabrala. Žiri je imao jedan jako veliki problem i mi smo zato ove godine rešili da napravimo jedan presedan. Sva deca koje danas budu nagrađena, sva deca su prvo mesto, znači nemamo drugo ili treće, da nam niko ne izađe tužan, da svi budu srećni i zadovoljni, da se lepo provedu, da dobiju diplome i ja njima želim sve najlepše od srca. Dobar dan, pile moje masne, što tražiš u mojoj šumi ovako kasno? Ma, čuke, ali ja nisam zajela. Ti možda nisi, ali meni si na gladi si. Dođi, crve kapica, moje nežne šapice. Vuk, kupamo, cvuk! Ma ne vredi da se deriš, smazat ću ti ko se jelu. Ali ja sam snežana. Sve jedno je, snežana ili snežana. Ali izgledaš vuku s tih sneže? Ne deri snežu, ošišan i ježu. Ili ćemo te ucvekati ti kuće na reba, ili ćemo te ukokati ti kada na oka, ili ćemo te znjeziti ti pječkašu veću, pa ćemo te opeljušati ti pačeva uša, pa ćemo te grliti ti zlotvore srditi i na kraju vezati ti krezanju krezati. Šta je ovo, ček, ide da ti srce tuče? Juliš! Nemojte ljudi, nemojte ljudi! Pa kako je ljudi, ti repanje ljudi, mi smo vaduci, mali čove čuljci! Ja sam Lazar Subotić, dolazim iz škole Milan Ličića i četvrti sam razred. Sa kojim radom si ti danas osvojio priznanje? Sa radom novogodišnja čestitka i Alisa u zemlji čuda. Šta je bila inspiracija, odakle ideja da to bude baš Alisa? Pa zato što sam na zimskom raspustu crtao, to jest čitao knjigu Alisa u zemlji čuda i došla mi je asocijacija odmah. Ja sam Tamara Krević, ja sam četvrta pet i dolazim iz škola Milana Čiča. Tamara, da li si učestvovala na likovnom ili literarnom konkursu? Pa ja sam oba rada dala. Šta je bila tvoja tema, koju si temu izabrala? Pa ja sam izabrala moje tajno skrovište. Nekako meni je to bilo jako zabavno da crtam i bila mi je inspiracija. Ja sam Anđelija Savić, četvrti sam razred i idem u školu Milana Iličića. Anđelija, koju si ti temu izabrala da se predstaviš? Ja sam takođe izabrala Alisu u zemlji čuda.
Šta je tebe inspirisalo? Inspirisalo me je to što je to jako zabavan roman i eto, želela sam jednostavno njega da ilustrujem. Ja se zovem Milica Berisavac, četvrti sam razred, idem u školu Milan Iličića. Milice, koji si ti razred prikazala dečijem festivalu? Ja sam Pepeljugu. To me je inspirisalo zato što ima najviše detalja i to sam najviše htela da nacrtam. Izvoj nam jedan tvoj omiljeni detalj iz Pepeljuge. Pa moj omiljeni rad, osim Pepeljuge, je moj zamišljeni heroj prijatelj. I tu sam nacrtala kao maca u krofni, jer mi je to tako slatko i jako volim taj rad. Izvinjavam se, Snežana, mislio sam da ste crvenka. Crvenka pa imaš sreće, Vujo. Evo crvenka, pa spremi svoje žabe. Hajdemo pa tuci, čekaj nas odmah u Banju Luci. Izvinite po čece, da se te gde puca. Za moje trpošćence. Vidite ko je ovo? Ovo je mama što ima prazni stanak. Izgleda ovo rovela. Priče biti da je bela pogleda, svi smo njoš. Razbiju kuće. Kad si sreće prstima pod skepetim.